Pa slijedi danas. Full try hard danas, jel tako? Idemo, da. Negdje, idemo na primjer Pleasant. Napravimo killove i samo šibamo. Challenge da vidimo preko 20 killova, može? Može. Idemo Pleasant. Rašamo koga god da vidi. Da, brate, vidiš lika, rašaš. Skačite, ono, skačite, ono. Idemo Scorpio. Sreći, ja mislim Pleasant bura za neko skočio od vas. Ne fortila, Marko! Ne fortilju, Marko. Ne, brate, ja neću igram s Marko. Marko, vraći se ovdje, vraći se vam. Vraći se vam, Marko. Jedan to skoči. Makar sad ide ali... Ne, što ovdje, ne odgovaraju. Znači sad bilo koje puške, samo ono idemo što više kilo. Pusti mi ovaj jad, pusti. Od mene je lik raša. Marko već ubio likove, land on for cilju. Bravo Marko, svi go, bravo. Okay, jedan. Ja idem da pušim, imam tac. Svekam. E to, brate moji. Lik po mene. Na mene je ovo. Ne treba, mi help. Opušeno. Ghost! Mogu taj tat? Taj lik ima. No, ovdje su mrtva trojica. Na meni je dead, jedan dead. Toxic propis. Mrtva trojica. Ja sam ubio trojica. Ok, shieldajte, lutajte na brzinu i pušem odmah. Dobra, ne je ništa odmah. Mrtva. Ili ih ima još? Ne. Ne, više te. Marko je mrtav. Hajde Marko. Idite kod Marka, brzo, idite vi, krećete vi fast. Ano. Ti ne kreće. Alo, sam baš. Kreće mi ja. Šilni. Šilni na brzinu. Nemoj da se ovo nauči, samo ne možda. Dođi, evo ti šilni. I bolići. Brzo, ja nema air, znaš. Evo moj air sa 30 metaka. Ma ne treba meni metak. Idi ti vuču brzo do Marka, brzo. Malo ti ti ište, da te ne pravi. Ok, čak da se čaga. Pa ima čak džaga, ne moramo. Šta? Ali ima jedan kova kod njega. Kada on je jednako van zone. Hajde dođi, idi tamo. Idemo, imamo 8 kilova, ajde. Idi Vučo, idi ti bez mene, samo idi. Hajde. Moram da se pravi. Idi. Kako to metak? Imam 3 u huntingu i 30 u... Ne mogu ti da metaka sad. Kar, onda ga ne mogu se vraći. Najber, puro kinga. Skar, mogu ja molim te? 7 kilo, kad smo umo pre. Idem, imam 8. Ne piše lepo, 3, 6, 8, da, 8, jem. Pušajte, idem u zonu. Još jedan lik bi trebalo nekda ovdje dopušati. Ano, vidite zonu, brat, ko? Reno, traži moji, ovo izgledaš. Čekaj me, Marko. Ne, ti traži, neći. Ovo je potni i sve moj.
likovi na meni. Likovi na Joti. On bozi. Uuuu, gde si u nej? E, ajde da uđi. Ovo je neki noob, ona... Ovo je, ovo je get a pedera, to ovo više nije. E, da li ima... Evo ga, mali, kako ne? Iši baj, evo ga lik, evo ga, na nama. Ja sam potrošao sve na ovu da li ima neki ja pijem, ja pijem biku. Idi kod ghosta. Ja pijem biku, ja pijem, ja popijem biku da prehodim. Idi kod, na ghosta lik. Ne, neko bi dropao biti kao. Ojo, pogledaj to. Neko metke za AR, imam 23. Da li neko je metko za žod? Da, ljubi! Ajde da li neko metke za AR? Ne, mamo. Ajde, daj malo, malo. Ušte, ljudi! Ja ušte, da ulažim. Ja ušte, ne ulažim po. Dobro, ja idem do zone, sve. Ne, nemamo. Dođi, ovaj ima, ovaj je pun bolje, ja znam. Ima dobro. Ej! Ma i ovaj je loš da bolj ima. Ovo je naš kraj. Ovo mi je uvijek silova, puš. Moramo još jedan ej. Ej, oči na to zlatni pan. Marko! A još jednom ovo radi. Ej, samo... A ja nema AR. Ljudi, a dolazite do mene. Ja sam naš, evo idemo. Ej, ja sam iš! Ja vas sve unfriendam. Da, da. A dođite više! I ukradi mi samo loot, ajde, ajde, ajde još malo, ajde još malo. Ukradi još malo, to, super. Majko, dođi, dođi. Ti voziš. Hvala vam. Ne, me AR bre, to bi bilo 20 puta. Pa dobro, ne bi ga. Nisam ni ja imao metke, imao sam 20. Majko. Ček, Marko. Ja malo obzivam me ruši da se mi samo dođe. Metki to su na jama. Marko isto ga lik. Marko se pedo. Pobjega. Jel ti imam pet kilo? Popnimo se na vrh brda i pedamo se u zonu. Ja imam pet kilo. Ja imam jedan kill, Boras, dva killa mi je ukradena. Osnovno. On nećeš igrati, samo ćeš probati. Proveram friend listu. Imamo koliko, da nemamo 10 killova? Imam, ja imam 5, ti se ne znam koliko. Da je, pa! 10, 10. 10 killova, nice. Alo, stavljam pad ovde na brdu, ovde, gore. Moramo još 10 killova, ljudi. Ne prihvatam ništa ispod. Če ti je kada to sviđa? Možda! Ima još puno ljudi. Dođite, dođite, postavljam pad, alo, alo, alo. Čekaj, čekaj, hajde zapalam ovaj. Alo, padajte se njima na glavu. 4 lika. Low pad! Padajte, padajte, padajte. Ja nisam low pad.
Neko mi je slušao lanuš. Oni slušao lanuš. Idu vam sami, idu vam. Ja vam da moram na pa. Pomoć, imam noć, jel. Pokan, jedan. Ne, imaš da naš ti tam, da ga molim te, man, ko? On mi moći, da se ne znači, da mi moći, da mi moći. Što se tipsa? Daj mi je nek... Pokan drugi, pokan drugi. Bravo. 30. Mi da znam je 30. Gdje ste? Da. Ubi ga. De, bolje pitanje, gdje je Marko otišao? Ne, Marko. Marko igra solo lik. Gdje je to uležio? Gdje je to uležio? Ako on će se uležio... Ne, Marko igra solo, bre. Aj, ovaj game igramo trio, ok, kao Marka. Niki igra solo, Bonac. Gle. Ostaje mi taj čvar, molim te. Ajde, ajde, ti ulaziš, onda, a, tu moraš. Baš nas briga. Ne, bih znači. Baš nas briga što si dobio snipe. Ja idem po luku. Marko, kad igraš solo, Boraz. Marko, svi ti govore što igraš solo. Igraj malo s nama. Ja se lutam. Ja imam predobar luk. Hajde da ono doneseš mi meti. Ne, imam od meti. Ima kada, ono, zonja. Lik je na meni. Majke ti, lik je na tebi, Lik! Lik! Help neko! Brate, brate. Jonem! Molim kraljev. Aj nađemo nekog nikad na trio. Ne, Boraz, igramo mi squad, sorry. Oću ja da igram, ali ovo. Ne. Pa ti si bio livo. Ako ti gledaš. Nije, Blude imam više friendo nego ja i ti Dago sa bo. Ok, znači ja, dobro, ja ne igram, ok, nema ništa od reda, aj čao. Aj, ja imam uvijek bolje nego uvijek. Meni se nekora da metkove za sve. Nemam ni ja. Daj mi ti taj čak džag, ako mi daš čak džag. Daj čak džag i... Treba mi mojica da snajperim šolim, brad. Vuče. Daj metko za shotgun. Vuče. Ja mi jedan metko. Daj metko za shotgun. Vuče, treba je mi. Lik, rakete mi trebaju. Koji je kraljek? Ljudi, kada nas rano vego na rejda bora, znaš šta ćemo da radimo kraljeksa? Ova, daj vuče, recimo svoj dugan, da rakete i metke za ja. Evo ti metke za ja. No, to gdje će snipe lik? Drži ovo, daj ti meni da si zašao za nebo. Ne, pravi za rakete, rakete treba. Lik je lokan, alo. To van u teba, jao da, jo van u teba. Evo, čak džage treba ti. Alo, mene trojice, vi. Opa, što je bra, ne može... Ne, brate, vi, ne može... Opa, ti obanu. Alo. Noku sam jednog lika tu, brate, revivaju ga. O. Alo, Jovan. Diže ga. Jovan, dođi, diže ga. 28 dva put. Pa popi. Jova popi bi. Tak tak. Daj. Daj mi molite da snajper. Neko
me diži, Vuče, neko me diži. Vuče. Vuče. Evo pijem čak, alo, čekaj, pijem čak. Meni treba municija za sve. Na meni. Ja ne vjerujem, ovo se ljuba, ne treši šidi s autom. E bre, znači idu likovi s autom. Možda mi neko da metko za snajper i za shotgun. Ako ne vidiš, mrtav sam. Što? Što? Dead. Ne, izvini. I neko me impuls u zonu, brate. Dajte mi moniću za snajper. Ne, impuls u zonu, brate, ne možda se praviti. Dobio sam metko je sad za shotgun kad sam ubio ovog lika, nisam ih imao. Metko je za snajper, ljudi, ano... Daj brzo, nula. Evo ti metko za snajper. Oh my god. Evo, bio mene, to je za ovog. Pis. Daj mi tak, daj mi tak. Ja ću ping, gdje ko health imam? Vuči, mogu me tvoje za ovaj. SMG. Za ovog. A ne za ovog, jer sam ih smislio. Dosta. Dao sam. Šangim se, ljudi, 3 na 3. Ljudi, imamo 17 kilova, molim te već imamo 17. 7, 12. 16. Ne, imat ćemo 19 kilova ako vinamo ovaj game. I ako vinamo sve. Ja imam 1. Ja 7. Ja imam 3, ona... Ko ima i buff od vas? Ja! Klik, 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 ajde! Tri. Ovo su loši, Ignaci, pušaj. Nije shield, broke shield knock. Nije cap, dead. Danji lik, pickaxe, no scope, pickaxe. Tako nešto. Alo, danji lik, Vuče, nemoj da gubiš, samo pickaxe ili nešto. Ne, ne, čekaj me. Grind sky base da ga no scope. Imat ćemo 19 kill. Pa no scope! Ej, ajde, ovo mi smo vinali dva puta za raidom. Ready up.